Ja sad sam malo prošetala centrom Skoplja i ono što je naša slika koju dobijamo je da se Skoplje na neki način helenizuje. Videla sam neke razne skulpture i tako dalje. Da li je to zaista pitanje identiteta ili vi želite da nervirate svog pregovaračkog protivnika? Što ste to videli u Skoplju? Na osnovu čega ocenjujete da se helenizira? Pa ono spomenik Aleksandru Makedonskom koji se diže, naziv aerodroma, onda Ustavni sud koji liči na Partenon i tako dalje. Kažete da me utisak vara? Kada je reč o Ustavnom sudu, reč je o arhitekturi koju možete da vidite u svakom evropskom gradu. Po obliku i arhitekturi. Od Brisela do Berlina, od Pariza do Londona. Znači to nije tačno što ja kažem. Nije utisak moj dobar. Mislim da vaš utisak nije dobar. Mislim da ste pod uticajem nekog ko vam je prethodno govorio neke stvari, pa ste malo pod uticajem toga. Ali dobro, vi imate činjenicu da se zove stadion Filip Makedonski, aerodrom Aleksandar, pravite spomenik. Da, šta je loše u tome? Ne kažem da ima loše. Ja samo pitam, da li je to stvarno pitanje identiteta ili je to u funkciji problema koji imate sada sa Grčkom? Vi mi recite, nije ni jedno ni drugo, ne znam. Mi pravimo veliki broj spomenika. Ne pravimo samo spomenik Aleksandru. Imamo spomenik i Goci Delčevu. Imamo napravljen spomenik Dame Grujevu. Imamo Svetog Kirila i Metodija. Imamo spomenike Svetom Klimentu i Naumu i druge, da ih ne nabrajam sve. Tako da to je samo jedan manji deo onoga što se radi i što je propušteno da se uradi u prethodnim decenijama. Znači, moj utisak nije tačan. Ja to nisam rekao. Malo ste pod uticajem prethodno pročitanih ili ukazanih sugestija od strane nekoga. Ili ukazanih sugestija od nekoga. A čemu onda taj spomenik koji pravite? Zašto? A zašto ne? A zašto da? Ako nešto pravite, pretpostavljam da imate ideju zašto nešto radite. Pa, Aleksandar Veliki je poznata ličnost u svetskoj civilizaciji i ocenili smo da treba da se napravi. Svetskата civilizacija i ocenili smo da treba da se napravi. Postojalo je raspoloženje kod građana. Napravili smo sondažu javnog mnjenja, postojalo je veliko raspoloženje i vlada je podržala taj projekat. Njega je realizovala opština Centar u Skoplju, a vlada je samo pomogla. U kojoj meri, da li vi uopšte promišljate na koji način to utiče na pregovore, recimo, koje vodite sa Grčkom? To nije deo naših razgovora. Znam da nije deo, ali jeste kontekst. To nije zabranjeno ni prema privremenom sporazumu sa Grčkom koji je potpisan 1995. godine, niti su Grci otvorili to pitanje tokom ovih pregovora. A šta je za vas suštinski problem u grčkom stavu? Znači, gde vidite... To što negiraju ime Republike Makedonije, ustavno ime, i što negiraju naciju i jezik. Što je negira nacijat i jazikot. Jazikot i nacijat. A gde su sada ti, gde su sada stali ti pregovori? Gde je tačka gde ste se sad zaustavili u ovom trenutku? Pregovore vodi Matthew Nimitz, koga je imenovao generalni sekretar Ujedinjenih nacija. Ili razgovorite, potočno kažemo, generalni sekretar na Ujedinjenih nacija. No, povremeno imamo i direktne susrete, što je jedan nov kvalitet. Po dolasku sadašnje vlade u Grčkoj. Dobro. Prethodna vlada nije htjela da ima nikakvu komunikaciju sa vladom Republike Makedonije i svi naši pokušaji da imamo direktne kontakte i razgovore bili su odbijeni. Kontakti i direktni razgovori bija odbivani. Ova vlada je promenila formu delovanja i ona se saglasila sa tim da komunikacija, pored glavnih pregovora koje se vode preko Ujedinjenih nacija, ide i neposredno. Da imamo povremeno na marginama različitih evropskih događaja susrete i da razgovaramo. Generalno to je pomoglo da se atmosfera između dve države popravi, budući da je prethodno bila jako loša. Sada sa čestim kontaktima atmosfera je poboljšana i postoji mogućnost da bolje razumemo jedni druge. Znate, kad sednete s nekim da razgovarate direktno, imate mogućnost da im direktno obrazložite svoje stavove, svoje probleme, svoje izazove, isto kao i oni vama. Da li to znači da su se pomerili pregovori sa mrtve tačke? Sa ove tačke gledišta ima poboljšanje. Ima podobruvanje, zato što poenta je da biste rešili neki veliki problem, prva faza u tome mora da bude popravljanje opšte klime. Ne možete u uslovima veoma loše političke klime između dve države da rešite veliki problem. Prvo što treba uraditi je da se poboljša politička klima između te dve države. Ja mislim da je